Može biti da ga zovneš na neku kafu, da vi popijete malo, podružite. Da. Znači, pokloni drugome. Tako uđi, znaš. Uvijek je viši onaj koji daje. Uvijek. To je princip Jupitera. Znači, više je onaj koji daje. Ne da bi onaj drugi bio niži, nego je to princip Jupitera. Shvatanje sopstvenog obilja. To je to. A veliko su, znaš, ljudi zabludi, te mehaničke civilizacije, tako dalje, i toga Matrixa, i tako, kako kažem, ljudi gube taj put duše i to. Ja mojim klijentima kažem, sve se može promijeniti u sekundi vremena u svesti, jer tu se sve menja u svesti. Kad ti spoznaš istinu u svesti, ona ima sopstveni mehanizam da materializuje stvarnost. Samo u svesti, ne u egu. U egu se neće ništa desiti. Znaš, u svesti će se desiti. Znaš. Tako da, kako da kažem, i čak i ljudima kad nešto pričaš, oni uvereni u neku stvarnost, pa kad vide, znaš, to ti je kao ona opna svesti kad puca. Ona puca kad se pojavljuje njena, kao ono pile kad se rađa, pa ono svesnost mu se pojavljuje. I za njega više nema laži, nema obmane, ne može ga niko lagati, ne može mu niko ništa ispričati. Ali to ima i drugu funkciju. To kreira stvarnost, ljudi to ne veruju. Dok ne vide. Onda vide da je to moguće. Znaš, jer nikad nije interaktivno na materijalnom nivou, interaktivno je na energetskom nivou. Znaš, jer ti kada putuješ putem duše i kada ti daješ usput to, ti proizvodiš budućnost koja će se desiti, ali samo ako to činiš bez namere. To je ono što sam ti rekao, kada daješ bez namere i očekivanja i bilo kakvih reakcija, to ti je svesno sadašnjeg trenutka. To ti je najmoćnija energija. Kao što ono kad smo pričali, Castaneda kaže, kad zaustaviš unutrašnji dijalog, sve postaje moguće. I definitivno postaje moguće. Jer taj dijalog unutrašnji, to ego brblja. On brblja. On ima te informacije, on sve zna, on prati statistike i tako dalje. Znaš, ja sam radio natalnu kartu tako nekim ljudima koji se bave tim egzaktnim naukama, te doktor matematike, doktor fizike, tamo vamo. I ja njih pitao, je li neko nekad nešto izračunao? Znaš, kako može život da se izračuna? Kao što volim biznismena, pitam, jer vi znate ko je nekoga ko je nešto zaradio? Evo, ja ne znam nikoga, ako možete me obavestiti, ko je taj koji je nešto zaradio? Ili ako je neko štedeo, recite mi ko je nešto uštedio? Ili ako je uspeo, recite mi ko je taj koji je uspeo, u čemu je on uspeo? I šta to uopšte znači uspeti? Znaš, to su zavaravanja samog ega. Znaš, to je iluzija. Stvarnost izgleda drugačije. Jer u toj stvarnosti postoji ta objektivna istina u kojoj niko ne veruje da može postojati objektivna istina, ona naravno postoji. Iako je subjektivni doživljaj naravno uvijek najbitniji, on nas vodi tim nekim putem, ali mislim da nas i taj subjektivni doživljaj, ako ga vodimo sa višom svešću, uvijek na vrlo neobične načine, možda nama mozgu baš nerazumljive, vodi ka objektivnoj stvarnosti. To je to. Dotaći ćemo se i Don Juana, imam još jedno pitanje o brisanju čitave lične istorije i o znanju koje proizilazi iz prošlosti i budućnosti, ali to ćemo tamo negde na kraju. A sada bih te pitao, pošto smo, evo, danas je 24. decembar, 1 popodne, eto, sada snimamo, ovaj video ću objaviti nekoliko dana nakon ovog snimanja i pitao bih te šta misliš o izborima. Evo, najsvežija informacija ovoga jutra sam pročitao. Mislim, znam da te ne zanima politika i to, ali eto, čisto kaži neko svoje mišljenje ljudima, eto, otvore im
oči. Evo ja sad mali sinhronicitet. Ovi su sad bili na papir rođendanu, izbori. Da. Ti sad kažeš 24. i 12. Jel, to je sutra je katolički Božić i tako dalje. I meni se vraća sećanje, ja sam prošle godine s mojom Marinom na današnji dan bio u Vatikanu. I bio u Vatikanu, da vidim i to. Kad smo ulazili unutra, ja kažem, jao, kakva je ovo atmosfera. Sad da ne kažem nešto grublje. Uglavnom... Da ne pomisle ljudi da je Boriša bio da priča direktno sa eminencijom. Nisam. Papa je bio zauzet, rekao drugi put, da. Boriša gledao Grande Belecu, video film, malo s Marinom, rešio, ajde, idemo. Da, Grande Beleca, I ne smijem, Marina mi u Americi, ne smijem sad ništa pričati protiv Amerike. Uglavnom, što je steo kažem, i mi smo bili tamo, tačno, jeli? I sad, ove godine su na papin datum izbori, jel? Pa mi se sad vraća taj sinhronicitet, znači mi na današnji dan snimamo intervju, ja sam na današnji dan bio u Vatikanu. Onda si ti mene zvao prvi put da se čujemo da napravimo intervju. Da. To se sve desilo da kažeš na današnji dan, pa si se ti začudio kad sam ja tebi rekao ja sam u Rimu i tako. To sve desilo na današnji dan, kad sam ja bio u Vatikanu. Imam utisak kao da je prošlo 2-3 godine, a ne godine. Pa da, eto taj sinhronicitet. Hoću da kažem, ovi izbori, ja to toliko gledam, Boga mi, beznačajno, da ja, kako bih ti rekao... Čisto sa publiku, najsvežije sada da je Nestorović rekao da se neće priključiti Stop nasilju, nego će razmisliti da li se priključuje SNS-u i SPS-u samo ako oni se slože da Kosovo ostane u Srbiji i tako. To je nešto što sam ja... Pa, znaš kako ja to gledam? To su ljudi iz iste firme koji pripadaju različitim porodicama, ali su u istoj firmi. To sve isti ljudi. Znaš, ja tu tako ne vidim, Boga mi, nikakvu razliku. Znaš, ja uopšte ne mogu da to razlikujem. Ja kad ih gledam, meni tu nema nikakve razlike. Znaš, Boga mi. Ja samo znam da se ovo sad tako će se završiti kako se završilo. Znam da eto, ako to nekog zanima za te izbore, ako to nekom nešto znači, znam da se sledeći izbori neće ovako završiti kao ovi. U kom smislu? Pa u smislu da neće biti sad nekih pobjeda kao sada i šta ja znam. Druga će to biti pesma.